kako mala kanta Maltesers. A za koga je tako mala porcija? A kod mene srednja veličina. Da, imam veliku kantu Maltesers. To bi trebalo da bude jako ukusno. Jao, Wednesday, imaš mrvicu? Pa šta, to će svakako biti ukusno. Sad ću da probam. Došla mi ideja. Poješću bombone kroz slamku. O da, odlično mi ide. Sve sam pojela. Sad ti, Mike. Hajde. Da, tačno. Došla mi ideja. Imam u rancu nešto zanimljivo. To je tobogan. Sad ću ga sastaviti i spustiti svoje bombone po njemu. Gotovo. To će biti jako zabavno. Vidjet ćete. Gledajte, ja sam rekao. O, da. A dole ću bombonu čekati ja. Ukusno. Moram pustiti još bombona. Hajde, spuštajte se moje lepe čokoladne kuglice. O, da, ja sam genije. O, to zaista zabavno izgleda. Njom, njom, njom. Želim još i još. O, šta? Nema više? Sve sam pojeo. Enid, jedi sad ti. Dobro. Sad ću probati. Ja imam ne samo veliku kantu, nego i bombone veličine moje glave. O, da, ukus je divan. Daj nama malo. Što? Kako da ne? To su moje bombone, a neću vam dati. To nije u redu. Ako Enid neće sama da mi da, oduzet ću joj Maltesers. Treba napraviti rupu u stolu. Uradit ću to uz pomoć vatre. Da, uspela sam. Ejo, a gde su mi bombone? Wednesday? Kako te nije sramota? Izvini, nisam mogla da odolim. O, prvi put vidim cornflakes i mleko za mrave. A kod mene je taman. Ali ne sviđa mi se ih boje. A ja sam opet imala najviše sreće. Imam najveće pakovanje cornflakesa i mleko. Mike, počni ti. Vratite mi, to je moje. O, ideja. Pošto sam dobio najmanju porciju, treba je odgovarajući pojesti. Mali stočić, mali tanjir i mala salveta. Otvaram pakovanje i sipam sve u tanjir. Jao, kako slatko. A sad ću dodati mleko. O, da. Jedva čekam da probam. Prelepo. Završio sam. Ko je sad? Wednesday, hajde, kreni. Let's go. Dobro, a već sam pripremila tanjir i kašiku u obliku lopate. Sipat ću cornflakes u tanjir, a zatim dodati mleko. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Nahrani me. Neću da se naprežem. Hajde još. Mamice, kakva je to ruka? Ta je Stvar, član porodice, ne plaši se. Hvala na pomoći, Stvar, a bilo je ukusno. Sad možeš skloniti tanjir. Enid? Da, sad ja. Tako sam gladna. Sad ću probati. O, ideja. Treba mi tanjir odgovarajuće veličine. I znam gde ga mogu naći. O, da. Ovo je moj novi bazen. Ovdje ću sipati mleko i dodati cornflakes. Wow, kako moćno. Neverovatno. Ispunit ću svoju maštu. I skupat ću se u cornflakesu. O, kako prija. Blago meni. O, za malo da zaboravim na patkicu. Super. A sada mogu početi da jedem. O, prelepo. Nije li to krofna? Zašto je tako mala? A ja imam lepu srednju krofnu. Svaki dan jedem takve.
A kod mene je ogromna krofna. Nikad nisam video takve. Jedva čekam da probam. Wednesday, imaš najmanju hranu. Wednesday, ne plaši ga? Nisam ni htjela, ali drago mi što sam uspjela. Moram stisnuti krofnu. Da, tako je postala veća. Gledajte, sad je mogu pojesti. Kako ukusno. Tako sam gladna. To je to. Sad je red na Enid. Da? Došla mi je ideja. Gledajte mi usne. Spremna sam da vas izljubim. Počni od mene, Enid. Šta ti je? Drugari smo. Jao, ovi dečaci. Dobro, probat ću sama svoje usne. Ekstra su. Vreme je da probam i samu krofnu. Kako je mekana. Topi se ustima. Ekstra. Mike, sad ti. Konačno, toliko dugo sam čekao to. Krofna je tako velika, neće biti lako pojesti je. Ovdje treba veća salveta. Izvini, Wednesday. Dakle, počet ću da jedem. Odseći ću sebi mali komad. To je prelepo. Devojke, neću skoro završiti. Neću da žurim, uživat ću u svakom komadu. Prelepo. Umorio sam se. Ali neću se zaustaviti. Nastavit ću da jedem. Stalo je još malo. Jesi završio da jedeš, Mike? Čestitamo ti. Ni prošlo ni 100 godina. I meni je drago. To su bili najlepši 80 godina u mom životu. Kakve su to dugmići? Nemam pojma. Onda ću ja prvo pritisnuti. Jel mogu? Šta se desilo? Vidi. Wow, šta je to? Ovo liči na vrlo malu čokoladicu. To je mala Milka. Preslatko. Čak mi je žao da jedem to, ali ipak ću probati. Da, čokolada ne može biti ružna. Šteta što nemam više. Želim još, hajde. Izvinite, ali sad je moj red. Pritiskam. Što ste se uplašili? To je samo čokolada. Već imam plan kako da je pojedem. Sad ću napraviti nešto uz pomoć noža. Sad čekajte. Sad ću spojiti detalje i... gotovo. Gledajte, sad imam čokoladni kovčeg. Kako vam se čini? To je ukusno i lepo. Moj najlepši san. Da, ukus je divan. Sviđa mi se. Mike, brzo pritisni dugme. Hajde. Dobro, sad ću. Gdje je moja čokolada? Ne vidim ništa. Čokolada mora biti ogromna. Sigurno ćemo je primetiti. Vidim je. Ubit će nas. Za nekoliko sekundi zemlja će se sudariti sa velikom čokoladom. Niko ne zna kako zaustaviti to. O ne, gubimo signal. Enid, vadi fen. Pokušat ćemo da istopimo čokoladu. Pomoći ću vam. Moj bacač plamena će to brže uraditi. Da, uspelo je. A sad nam treba kišobran. Zaista je krenula čokoladna kiša. Ukusno. Da, to je prelepo. Nisam imala sreće, a dobila sam malu kantu bombona. Jer sam sve ostale bombone dobila ja. Oho. Da, kod mene su najveće bombone. Gledajte ovu veliku kantu. Ali prva će jesti ona koja je imala najmanje sreće. Dobro, neka sam dobila najmanju porciju, ali sigurna sam da su moje bombone najlepše. Moći ću da pojedem sve bombone odjednom. Izgleda da to još nije sve. Jo, o ne! A eto do čega dovodi pohlepa, da si videla sebe. Ali vidio sam tebe kad te ta kanta udarila po glavi. U redu, vreme je da i ti probaš svoje bombone. Konačno, obožavam ove bombone. Tako da ću rado pojesti sve odjednom. Joj, kako ukusno!
O, sad su mi ruke u čokoladi. Tačno! Mogu staviti ruke u bombone? Ovako, gledajte. O, da, to je ekstra. Devojke, tako jesti je baš zgodno. O, da, neverovatno. Tako je zgodno jesti male bombone, a velike se trebaju jesti drugačije. Planiram da uživam u svakoj bomboni odvojeno. O, neverovatno. Hej, a hoćeš nas častiti? Skloni ruke, to su moji slatkiši. Jel tako? Nema veze, znam kako da dođem do tvojeg bombona. A Brenner će mi pomoći. O da, uspela sam. Ekstra. Šta? Hej, gde su mi bombone? Izvini, Candy, nisam mogla da odolim. Morala sam da ih probam. Kako si mogla? Daj mi ono što je ostalo. Opet nisam imala sreće. Dobila sam malu flašicu. A ja imam veliku Huba Bubu. Ups, izgleda da je najveća flaša ipak kod Miley. Mala žvaka ima samo 1+, a mogu je prvo probati. A vi morate sačekati, ha? O, da. Prelepa je. To je to, bilo je ukusno. A sada pogledajte kakav balon ću da naduvam. Jao, fuj, sad mi je svo lice lepljivo, odvratno. Pa sad i ja mogu pojesti svoju žvaku. Prvo ću da je probam, a onda da naduvam veliki balon kao i ti. Jao, pogledajte kako je dobar. Čak može da leti. O, cool. Imam sjajnu ideju. Mogu napraviti puno takvih balončića. Da, odlično mi ide. Vezat ću ga za flašu. Super. Dakle, nastavljam. Hej, o ne. Eto, htjela sam da napravim nešto lepo, a na kraju sam ostala bez žvake. To nije fair. Miley, ostala si samo ti. Konačno! Samo kako da probam ovu žvaku? Flaša je tako čvrsta. Ne mogu čak ni da istisnem žvaku. Devojke, pomozite mi. Hajde da je okrenemo zajedno. Hajde još malo. O da, to je druga stvar. Hej, stanite, dosta! Nemojte mi sipati žvaku na lice! Hej, šta vrištiš? Mislim da je bilo baš zabavno. E, pa nije. Samo mi zavidite. Sad ću naduvati najveći balon. A niste ni sanjali takav. Eto, jesam vam rekla. Jao, dosta! Sad smo lepljivi, ali nema veze. Je li to sve? Nikad nisam vidjela tako malu lubenicu. A ja imam klasičnu lubenicu, a verovatno je jako slatka. A gdje je moja lubenica? Nisam ništa dobila, ali zašto? Jao, nešto leti na nas. Očigledno je to moja lubenica. Oho! Da je sletela na drugo mjesto, od Miley ništa ne bi ostalo. Ok, devojke, dosta priče, a vreme je da pređemo na lubenice. Prvo se treba rešiti kore, a tek onda probati lubenicu. Savršeno. A lepo. Još samo da ni koščica, bilo bi ekstra. Ej, nemoj da ih pljuješ u mene. Shvatam da si ljubomorna na mene što sam dobila najveću lubenicu, ali to nije razlog za pljuvanje. Kako da otvorim svoju lubenicu? Kija! Juj, boli me.
ali sam razbila lubenicu. Konačno je mogu probati. Jedva čekam. O, kakav miris. A ukus je još bolji. Super. Baš mi se sviđa. A šta ja da radim? Ova lubenica je prevelika. O, imam jednu opasnu, ali efikasnu ideju. Bomba. 5 sekundi. Šta? Bežite svi. Ups, bilo je glasno, ali zabavno. Oho, pogledajte koliko lubenica imamo. Biće dovoljno za sve nas. Poslužite se, devojke. To nisu sendviči, to su neke mrvice hleba. A ja sam dobila prave sendviče. Oho, Sophie, nećeš pojesti toliko? To je već moj problem. Candy, ti ćeš biti prva ovaj put? Ok, stvarno sam gladna. Vreme je za ručak. Jao, za malo nisam progutala čačkalicu. Jao. To je jako opasno. Bolje da ih sklonim. Da, tako je bolje. O, odlično. Da, upravo si. I ja ću izvaditi ovi štapići. Sad mogu mirno uživati u sendvičima. Hej, Candy, šta si uradila? Sad sigurno neću jesti to. Fuj, gadno mi je. Odlično, ja ću onda. Super, vreme za moje sendviče. Samo kako da ih pojedem? Joj, preteški su. O ne. A ovi drveni štapići nikako ne pomažu. Tačno. A mogu izvaditi pravi mač i podeliti sendvič na nekoliko malih komada, a zatim ih nabosti na drveni štapić. Da, prvi, drugi, treći, četvrti, peti, šesti i sedmi. Ekstra, imam 2 štapića sa sendvičima. Ekstra. Samo što sam se već najela. O ne, izgleda da sam se malo ugojila. Čak i malo više. O ne. Tako joj treba. O, kako lep kostim imaš, ne mogu da se nagledam. Bako, ne ometajte se. O, šta je to? To, imam sreće. Neka se i meni posreći, molim te. Dobro. O, ne sviđa mi se ovo. Ne, morat ću da jedem to strašno. Bako, smiri se. Svakako ja počinjem. Dakle, da vidimo šta imam ovdje. Kakva zanimljiva stvar. Pitam se šta je to. Dobro, vreme da ispunim zadatak. Idemo. Nije loše. Bilo malo ljuto, ali svidelo mi se. Eto, drži, sad si ti na redu. Jao, i šta da radim sa ovim? Da, shvatila sam. Nešto se plašim da probam ovo. Jao, kako ljuto. Izgleda da će sada biti požar. Ajoj, kako peče. Moram brzo nečim da se rashladim. Hitno mi treba pomoć. O da, to je baš ono što mi treba. Da, kako prija. Sad mi je mnogo lakše. Šta to baka radi? Ti si me spasila, Mila. Daj da te zagrlim. Ne treba. Hvala ti. Dakle, da vidimo koje nam je sljedeće, jelo? Wow, kako lijepo. Ovog puta imam sreće, to. Ovo nije ono na što sam računala. Pa eto, opet ne učestvujem u igri, to nije fair.
Pa dobro, neka se ljuti. Izvoli, ti počinješ. Da. Pa ja ne volim šarene stvari. A ovdje su sve boje duge strašno. Sigurno mi se ovo neće svidjeti. Fuj, ne mogu ni da gledam to. Pa šta da se radi, moram da liznem to. Slušajte, a ukus uopšte ni loš. A šta je sa mojim rukama? Jesam li se razbolela? O, kako si lepa, imaš sreće. Sada ja. Pa zašto ne izlazi? Hajde. Dobro, nema veze. I ovako ću se snaći. Baš je ukusno. Super! Ovako, pogledaj se ogledalo. Wow! Neverovatno, pa ja sam sada moderna. Hvala, balerina kapućina. Drži. Ovo uopšte nije bilo loše, moram još malo da probam. Jel? Pa gde će ti toliko stati? Nema više šteta, a bilo je ukusno. O, šta se dešava? Šta je ovo? U koga sam se pretvorila? Evo bako, pogledaj. O ne, sad sam klovn. U pomoć. Kako da vratim sve nazad? Halo, ustaj. Da, to tebi kažem. Moramo da vidimo šta smo dobili. O, kako neprijatno. To, posrećilo mi se. Blago meni. Nije loše. O ne, držite me. Padam. Drži se, unuko. Verujem u tebe. Prosto užasno. Pa ja sam vegetarijanka. Okej, nema drugog izbora. Fuj, kako odvratno. Gadno. Što je ovo? Kako ste bezobrazni? Sad ću ja vam pokazati. Eto vam. Eto. Tako vam i treba. Dakle, ko je sljedeći? Izvolite. Dobro, ja imam ideju. Sad ću malo poboljšati ovo meso. Treba će mi ovakva mreža. Stavljam meso odozgo. Tako je. A sad mi treba i izvor struje. Sad ću dobro ispržiti ovaj komad mesa. Tako je. Počinjem. Ajoj. Da, sve spremno. Može da se posluži. Dodat ću malo začina. I mogu početi da jedem. Jedva čekam. Baš me zanima kakav je ukus. O, nije loše. Sve vidjelo mi se. Jao, kako ti je dobra frizura. Ajoj. Hej, a da otvorimo zajedno možda? Hajde. O, ovo već izgleda veoma ukusno. Pa dobro. Da vidimo šta smo dobili. Ne radim ništa, dobro je. Ja ću probati ovu tortu. Odlično, ovog puta imam sreće, super. Pa dobro, hajde da počnemo. Kako lepo miriše. Jedva čekam da probam to. Ovo je divno, odlična torta. Šteta što ne mogu da je pojedem. Baš mi se sviđa. O ne, šta se dešava? Smiri se, sad ću da sredim to. Izvinjavam se, sad je red na balerinu kapućinu. Dobro, naravno. Izvoli, draga. Evo, unuko, jedi. Fuj, sa ovim nešto mora da se uradi. I ja znam šta. Dakle, ovo ću skloniti. A sad ću skloniti višak fila. Tako je. I moram da oblikujem tortu. Mislim da mi dobro ide. Još malo i gotovo je. Super, ali ipak nešto nedostaje. Šta je ovo? Zrna kafe? Zabavno, mogu da iskoristim to. Ukrasit ću šolju sa njima. Ovako. O, da. Eto, pogledajte kako je lepo ispalo. I još nešto. Da, gledajte. Dodat ću malo šlaga. Sipat ću odozgo. I dobit ću penu na našoj šolji.
Nice. Savršeno. O, svaka ti čast. A vrlo je lepo ispalo. Eto, sada može da se jede. O, da. To je preukusno. Ekstra. A, ne mogu da se zaustavim. Poješću sve do kraja. Jel izgleda da se u nju uselio đavo? Neka brojalica odluči ko će da otvara. I... To sam ja. O ne! Kakav užas! Ne vidimo. O, to je lako. O, gotova sam. O, da? Blago meni. Nice. Smiri se, sad je moj red. Pa dobro, buba švabo, da ti pokažem kako se to radi. Eto, to je to. Okay. Sad si ti na redu. Let's go. O ne, to je nemoguće. A, možda da ne gledam. Onda se ništa ne vidi. A, pa kako da te uhvatim? A, zašto stalno bežiš? Sad ću te srediti. Gde mi je papuča? Sad si gotova. Prebit ću te. I ja. Od mene još niko nije živo dišao. Treba mi veća papuča. Tako je. Jel ti jasno, a? Joj, unuko, a zašto plačeš? To je samo palačinka od buba švabe. Dobro, sad ću joj pomoći. Pružit ću joj prvu medicinsku pomoć. Dakle, ja sam doktor i gde mi je alat? Da, evo ga. Sad ću reanimirati našeg pacijenta. Budite oprezni. I tako je. Nema pulsa. Smiri se, unuko. Spasit ćemo ovog nesrećnika. Ups. Čini se da je pacijentu baš loše. Balerina Kapučina. Samo se ti ne brini, molim te. Jadna buba švaba. Bila je tako mlada. Da, ostao je samo ugalj. Možda je tako čak i bolje. Da probam. Bože, još su je pojeli. Jadna. U ovakvom stanju ne mogu da je pojedem. Fuj, gotovo. Završila sam zadatak. Ne brini, draga. Ej, zapravo, a mi smo malo zauzeti. Joj, čini se da je neko zaboravio da iznese smeće. Kakav smrad. Ovog puta imam sreće. Eto, opet. Oh no. Nemam sreće, a tako sam se nadala. No. Balerina Kapučina, počni. Da li je obavezno da to radim baš sada? Mogu li kasnije ili uopšte neki drugi dan? Kako odratan smrad. Možda da zapušim nos i bit će mi lakše? Probat ću. Fuj, kako odvratan krem. Hitno moram doradim nešto. Da, šlag će biti taman. Da, ja obožavam šlag. Baš je ukusan. Dobro, na tebe red. Možeš da počneš? Okej. Jao, to izgleda loše. To je šlag. Hej, balerina Kapučina, mogu li da uzmem tvoj šlag, molim te? Hvala ti, draga. Treba da dati još nešto. Imam ovde korpu sa svežim bobicama. Baš mi trebaju sada. Šta se uopšte dešava? Smiri se, ja znam šta radim. Sad ćete sve sami videti. Za početak ću uzeti šlag. Stavit ću ga odozgo i što više. Tako je. A sad ću poređati sveže bobice. Ovako. Samo pogledajte kakva lepota je ispala. Bravo, remek delo. Unuko, jesi videla? Sada to može da se proba. Izgleda baš dobro. Sad ću proveriti kakav je ukus. O ne. Kako to? Ovo uopšte nije pomoglo. Ukus je i dalje odratan. Kao što je bio. Fuj, fuj, sad ću povratiti. Ne, samo ne u moju torbicu. Dobro je. Lakše mi. Drži, hvala. Nema na čemu. O, Bože.
Torbica može da se baci. Ups, pa izvini. Hoćeš krofnu? Baš nezgodno ispalo. Drugari, dobrodošli u izazov sa žvakom i čokoladom. Sve ove čokoladice su moje. Super! O, a ovo je novčić za aparat. Dakle, treba ga staviti u aparat i okrenuti ručicu. Da vidimo. O, a evo čokoladice. Super! Moja omiljena. Hoću što pre da je pojedem. Tako mi se sviđa ova tečna karamela. Nevjerovatno. Odmah ću probati. Da, to je prelepo. Oduševljena sam. Hoćeš mi dati malo čokolade? Pa dobro. I ja imam novčić za aparat. Samo što je moj aparat sa žvakama. Dakle, ubacit ću novčić i dobiti roze žvaku. Super, uspela sam. Žvaka je tako mala. Pa dobro. Dakle, sad ću je prožvačiti i pokušati da napravim balon. Da vidimo. Wow! Bio je tako veliki da je pukao. Maggie, hoćeš možda žvaku? Šta? Neka hvala. Ja hoću još čokolade, ali nemam više para. A bez novčića nema šanse da dobijem čokoladu. Ništa ne pomaže. Jao, ispljunula žvaku na sto. Čekajte, izgleda da znam kako da napravim novčić. Napravit ću ga od ove žvake i zalediti. Tako je. Da, odlično. Novčić je postao tvrd. Sad ga treba staviti u aparat. Juhu, moj plan je uspeo, svaka mi čast. Kako sam pametna. Što? I meni se jede još žvaka? Sad ću potresti aparat. Skinuo mi se poklopac. A to znači da mogu samo sipati sve žvake na sto? Wow, koliko ih ima. Nevjerovatno. Sad je to sve moje. Mogu jesti koliko god hoću. Opet mi je došla genijalna ideja. A šta ako? Ne, Lilijana mi sigurno neće dati. Dobro, onda ću ja skinuti poklopac. Kako ona to uradila? Ja ne mogu. Sad ću napraviti najveći balon. Tako je brzo pukao. Sva si lepljiva. Uzet ću malo sa tvog nosa. Stavit ću je na ruku i skinuti poklopac. Da, uspela sam. Sada i ja mogu pojesti sve svoje čokoladice. Jedva čekam. A ja želim da napravim još veći balon. Gledajte. O, da, predobro. Svaka mi čast. Šta se dešava? O ne, napada me veliki balon. Moram da se branim. Napravila sam mač i štit od čokolade. Da, probušila sam ovaj balon. Ali sad je sve lepljivo. I moje čokoladice isto. A ukus nije loš. Sviđa mi se. O, to su čokoladne patike. Super, a šta je kod Lilijane? I kod mene su patike, samo od žvake. I izgledaju zanimljivo. Ove pertle su kao prave, samo se dobro razvlače. Dakle, mogu otkinuti pače od patike i probati. Baš me zanima kakav je ukus. Wow, to je predobro, sviđa mi se. Ups, balon je pukao i isprljao Maggie. Šta je to? Pa dobro, čeka me moja čokolada. Odmah ću je probati. Dakle, uzet ću uložak iz patike. Tako je, Bela. Pitam se kakav je ukus. O, da, to je Bela čokolada. Prelepa je. Kako ukusnu čokoladu ima? Hoće mi dati da probam? To je bilo predobro. Moram obrisati ruke. Da, tako je dobro. Ej, Maggie, prestani. Dobro, čeka me moja roza patika. Jedva čekam da je probam. Sad ću zagristi. Wow, kako je to ukusno. Da, ne mogu da se odvojim. Predobro. A sada mogu napraviti balon. Super! Jao, kako me nervira ovi baloni. Dobro, nastavit ću da jedem svoju čokoladu. O, čekajte, pa to je Oreo, a moj omiljeni kolač. Probat ću još i pestle.
O, da, divno. A meni je ostala samo jedna kuglica i pertla. O, tako me mami njena čokolade, moram je dobiti. Znam! Napravit ću konopac od svoje žvake. Tako, a sad ću baciti. Super! Uhvatila sam, a ona nije ništa primetila. Hej, šta to radiš? To je moja patika. Vrati mi je. Ne može. Oj. Ha, tako ti treba. A ja ću nastaviti da jedem svoju omiljenu čokoladu. Sa mnom je sve u redu, samo što sam malo u čokoladi, ali to je čak i dobro. Mogu je pojesti. Kako je ipak ukusna. Maggie me namjerno zavitlava svojim slatkišima. Dobro, poješću sve što imam na licu. Barem nešto. Wow, to je velika flaša sa tečnom žvakom. Ogromna je. Blago meni. A Maggie ima 3 male flašice sa čokoladom. Da, dobila sam tečnu mlečnu čokoladu. Baš je ukusna. Hej, šta radiš ovde? Marš odavde. Zašto nećeš da me častiš? Dobro, otvorit ću svoju flašu i iscediti žvaku iz nje. Tako ukusna, sviđa mi se. A sad ću napraviti balon. Da, ekstra, sviđa mi se. Čekajte, a šta ako sipam čokoladu u čašu? Tako će mi biti mnogo zgodnije da je pijem. O, prelepo. Smislila sam. Treba mi više čaša. Da, poređat ću ih ovako i napuniti gornju čašu. Divno. Pogledajte kako lepo curi čokolada. O, nevjerovatno. To je to. A sada mogu da pijem i jedva čekam. Blago meni. Presrećna sam. Kako je zavidim, hoću i ja čokoladu. Dobro, ponovit ću za njom i uraditi sve isto. Poređat ću čaše, tako je. A sad ću sipati žvaku. Čekajte, zašto žvaka ne izlazi? Ajde, čekam te. Ajde. Maggie je već popila skoro svu čokoladu, a ja sve pokušavam da sipam žvaku. To nije fair. Kakav smor. Šta je? Čekajte, ne, šta je sa žvakom? A zašto je sve na stolu, a ne u čašama? Kako to? Šteta, nisam ništa probala. Tako lepa kuglica. Izgleda da Maggie ima istu, samo čokoladnu. Ne mogu da je uzmem sa stola, kao da je zalepljena. Pokušat ću sada ruke. Hajde. Ne razumem šta se dešava ovde. Jadna, nemaš sreće? A sa mojom kuglicom je sve u redu. A nije zalepljena. Pobedit ću ovaj dvoboj. Treba će mi ovaj alat. Da, sad ću je odlepiti od stola. Izgleda da sam preterala. Šta si uradila? Sad ni ti ni ja nemamo kuglice. Jao, vidi, lete po sobi i gađe nas. To je bilo neprijatno. Izgleda da imamo potrebu. Devojke, koliko slatkiša, pogledajte. Hajde da pokupimo sve to. Obožavam ove slatkiše. Što? Pljačka? Pa ne. Nećete pobeći od mene. Uključujem alarm. Sad ću ih uhapsiti. Ne, vrata su zatvorena. Šta da radimo? Uhapsit će nas. Hajde onda da se sakrijemo. Policija će otići, a mi ćemo da pobegnemo. Ja ću se sakriti ovde. Jel može? A ja ću se sakriti u tegli Toxic Waste. O ne, gde ja da se sakrijem? Zauzeli ste sva mesta, mamice! Ovo je policija! O ne! Znam da ste negde tu. Vrata sam blokirao, tako da niste nigde pobegli. Imam te! Nećeš me stići? Znam šta da radim. Uzmi malo žvake, policajac. O ne, zaustavite to po vratiću! O ne, ko je to? Upse, zdravo! Zdravo. Dakle, uhvatio sam vas. Je li
otišao? Ojoj, ko je to? Nikol, odlično. Bežimo odavde. Stanite! Uhvatit ću vas! O, to je prodavnica igračaka. Super! Sklonite se, devojke. Hoću da provozam u ovom autiću. Odlično mi odgovara. Jau! Ovo je bio sudar. Svidelo mi se. A možda da se sakrijem tu? Da, uopšte se ne vidim. Ne, treba promeniti mesto. O, a možda da sastavim nešto drugo od ovih Lego kocka? Da, napravit ću kuću i sakrit ću se u njoj. To je genijalno. O, kako dobro biciklo. Hoću da imam takvo. Jau! Oho, kako sladak meda. Sviđa mi se. O. Našminkat ću se. Šta? Jel se vidi? I ovdje isto? Pa šta je to? Dobro, treba naći neko bolje mesto. Wow, pa tu je cela kutija sa igračkama. Da, odlično sam stala u nju. Super! Znam da ste negdje tu. Sad ću vas naći. Možda si tu? Ne. Možda ovdje? I tu je prazno. Gde su mogli da se sakriju? Wow, tu je čekić iz Minecrafta. Obožavam ovu igricu. Ja sam najjači. Kija! Ups, šta je to bilo? Opet ćao? Kako sam to uradio? Mada to nije bitno sad. Ustajte, devojko, i stanite ovdje. Sad ću naći svoje drugarice i zajedno ćete otići u zatvor. Od zakona nećete pobeći. Ej, ko je to bio? Jel mi se učinilo? O ne, u pomoć! Plašim se ovog medu. Treba se sakriti. Ovdje me niko neće dirati. Baš je mračno ovdje. Uključit ću svetlo. O ne, sad će me vidjeti. Tu je monstrum. Monstrum, gde? U pomoć! Hajde, izlazi, Ema. Zatvaramo kutiju i bežimo odavde. Pustite me. Bezobrazne devojke, sad ću vas naći. Devojke, treba se brže sakriti. O, možda u ovoj kanti za smeće. Kakav smrad. Nikol, to je tvoje boje. Moje? Neka, hvala. Neću da idem tamo. O ne. Ugušit ću se, nema šanse. Ali to je savršeno mesto za tebe. Jao, dobro. Ulazim. Nadam se da ću preživeti. Hajde, Nikol, požuri. Srećno. A sada ja moram naći nešto. O, Ema, jedeš kokice bez mene? Daj mi. Zapravo, to je moja boja. Pa dobro, idem da nađem sebi nešto bolje. O da, obožavam kokice. O, možda mogu da se sakrijem tu? Ne, treba mi veća kanta. Sad ću je naći. Da, evo je. Ovo je prava veličina za mene. O, divno. Treba brže zaroniti unutra. Mislim da je to loša ideja, jel da? Da, vidim se. Okej, treba razmisliti još. O, frižider sa Pepsi. Tačno, odgovara mi po boji. Sakriće se unutra. Stigao sam. Ruke u vis. Nema nikoga. A već ste se sakrili. Nema veze, sad ću vas naći. Gde su mogli da se sakriju? O, kokice, obožavam. Šta? Wow, kolika kanta. Ne mogu da odolim. Moram da pojedem sve to. O, da. Obožavam kokice. Mamice, ko me ujeo? Našao sam lopova. Hajde, izlazi i stani pored. Ne pokušavaj da pobegneš. Pratim te, devojko. Oznojio sam se. Opa, to mi treba. Sad ću da se osveži malo. Ups. Ćao. O, još jedan lopov. Danas je moj dan. Hajde, izlazi. Hej, pazi malo, gde ćeš, stani. Budite tu. Popit ću Pepsi i nastaviti da tražim. Samo da bacim to. Ko je to bio? Evo te. Hej, šta si uradila? Skini to sa mene, ne vidim ništa.
Bežimo! Kako je to moguće? Kad ću ih uhvatiti već? Valjda smo pobegli. O, pa to je teretana. Super! Tu je toliko medalja i pehara. O, da, to je baš zabavno. Aha, i nama se sviđa. Neću da se zakrivam. Jao, pala sam. O, ovaj roza tepih mi savršeno odgovara. Sad ću se umotati u njega, tako je? Nikol, hajde bolje da te dignemo da ne budeš na podu. Tako je? Hvala, devojke. Idem ja. Jako smešno. Au, pazi malo. Opa, je li to kruška za boks? Odlično. Savršeno mi odgovara. A ja ću se sakriti ovdje. Dakle, to sam opet ja. Tu nema nikog. Dobro, potražit ću još. Opa, teretana. Sad ću se setiti mladosti. Ups, baš nezgodno ispalo. O da, baš sam brz. Kad sam bio mali, trenirao sam tenis. Ups, i boks. Šta se dešava? Kija, evo to ti. Dosta. Jel mi se učinilo ili sam čuo nekog? Da, izlazi odavde nevaljalice. Našao sam te. Stani tu i ne mrdaj. A ja ću naći tvoje drugarice. Ne mrdaj. Tako je. To je bilo lako. Evo te, izlazi ti. Dobro, našli ste me, čestitam. Hej, ne diraj me. A vi ne razumete drugačije. Stanite tu. Daću vam loptu u zatvor, da vam ne bude toliko dosadno. O, šta sam uradio? Kome je pogodio? Evo treće nevaljalice. Zdravo. Ali nećemo da idemo u zatvor, molimo vas. Izvinite. Jao, kako ste slatke. Ali ne ovog puta, to mi je posao. Uhapšeni ste. Osmeh, a sad se okrenite. Sljedeća. Nikol. Da, tako je. A sada treća. Aha, Mari. Okreni se. O, lepo si ispala. Hvala. 3, 2, 1, otvaramo. Ljuta paprika. Kako jesi ti to? Ne želim da jedem to. Probaj prva. Ne, hajde bolje ti. Ne ti. Dečaci idu prvi. Možda ipak ne. Okej, sad ću probati malo. Jao, ne podnosim ljuto. Jedi, rekla sam ti. Kako si okrutna. Dobro, probat ću malo. Šta? To nije paprika. Ali one to ne mora znati. Jao, kako ljuto. Jadan. Ne želim da jedem to, ali moram. Hajde, diši. Sad ti. Super. Znači, kod mene čokolada. Divno. Sad ću pojesti sve odjednom. Kako slatko. Oho, kako psihosomatika radi. Čekajte, šta? Zašto je tako vruće? Gorim. Treba ih hitno ugasiti. Smislio sam. Treba voda. Da. Eto. Kako si? Kako prija. Osjećam se odlično. Otvaram. Nemoj žuriti. Ja ću prvi otvoriti. Oho, kako cool. Sad ću je potrljati. Gde je Jean? Ej, gde si? O, čekajte. Tamo su bombone. Gledaj. Sad ću ih sipati u usta. O da, to je baš ukusno. Wow, blago tebi. Slušaj, daj meni malo. Ne može, to je moje. Cicija? Dobro, pogledat ću šta je kod mene. Kakva lepota. Zanimljivo. Dođi kod mene, mala moja. Sad ću te potrljati. Wow,
Vidi, svetli. Neverovatno, pa to je Jean. Oho, blago tebi. Ćao, Jeanu. Slušam te, moja gospođo. Hoću ovakve bombone. Puno bombona. Važi, bit će urađeno. Gde će? Ej, vrati se. Šta je to? Sa neba padaju bombone? Neverovatno. Moja želja se ostvarila. Wow, koliko bombona je dobila. Blago njoj. Da, tako sam srećna. Treba mi još. Još više bombona. Ja sam imao baš malo. To nije fair. Hajde, papir, kamen, makaze. Pobedila sam. Pa šta? Vidi, čokoladni kukuruz. A kod tebe? Da vidimo. A kod mene pravi kukuruz. Pa dobro, tvoj kukuruz je zdravi, a moj ukusan. O da, obožavam čokoladu. Ne mogu da se zaustavim. O, blago njemu. Da, to je bilo fantastično. Hajde, kreni da jedeš. Ajoj, dobro, sad ću probati. O, to nije tako lako kao što sam mislila. Ne mogu da zagrizem. Mike, pomozi mi, molim te. Čekaj. Treba to pokriti i potresti. I šta će biti? Sad ćeš vidjeti. Gledaj. Eto, tvoj kukuruz je spreman. I šta da radim? Da ga jedem ovako? Ideja. Sad ćemo spremiti kokice. Stavit ću dinamit. Zatim poklopac. A sad drži, a ja idem. A gde ćeš? Kakva dobra eksplozija. Oho. Šta je to bilo? Možeš skloniti ruke. A sada otvaramo. Eto, vidi. Kokice su spremne. Nicole, jedi. Ja sam prvi. Kuće. Šta? Kako slatko. Hoćeš ga pomaziti? Naravno. Preslatko. Dobro, da vidimo šta je kod mene. O, i ja sam dobila kuće, ali čokoladno. Vidi. Sad ću ga probati. O, da. To je preslatko. Nicole, daj meni da probam. Da probaš? O, ne, to je moje. Izvini. Cicija. Kuće. Hajde da se igramo. Hoćeš koščicu? Kako slatko. A lopticu? Vidi kako je zabavno. Hajde. Šta rade to? O, igraju se. Blago njima. Nema veze. I ja ću se igrati sa svojom kucom. Hoćeš koščicu? Nešto neće. Dobro. Onda trči. Hajde, kreni. Beskorisno. Hoćeš možda lopticu? Ili ovu kokošku? Jo, ništa neće. Dobro, onda ipak je bolje da te pojedem. Wow! Ova bela čokolada je prelepa. O ne. Kakav užas. Jede kuće. Gledaj. Šta je, Mike? Jadno moje kuće. Sad ima traumu. Eci, peci, pec, ti si mali zec. Da, ja otvaram. Opa, vidi, kamera. Kako je moćna. Sad ću slikati nešto. I... Šta je spalo? Da, vidimo. Oslepela sam. Kako si smešna, vidi. Šta? Hej, a zašto si me slikao? Smislila sam. Mike, a slikaj nas zajedno. Hajde. A sad ću ga uplašiti. Slikam.
Sad ćemo vidjeti šta je spalo. Treba malo začekati. Da vidimo. Šta? Tamo je monstrum. Uplašio si se? Jesi normalna? O, vidi, Mike. I ja sam dobila kameru. Samo što moje nije stiva. Miriše super. Sad ću je probati. O, da. Prelepo. Jao, kakav je to blic. Šta? Tanjir je postao čokoladan? Sad ću ga razbiti. Da. Sad imam puno čokolade. Blago meni. Opet joj se posrećilo. Daj meni malo, molim te. A ne, neću. Sama ću sve pojesti. Onda ću ti ukrasti kameru. Ej, to je moje. Daj mi barem komad. Vidi, sve je postalo čokoladno. To je pravo čudo. Hajde, da probamo 100. O, hajde. Neverovatno.